Dobrodošli u moj novi video. Da volite moje videe, to sam već znala. Ali znam da ste želeli već dugo vreme da vidite još jednu osobu koja je značajna u mom životu i koju verujem da ćete voleti da vidite u ovom novom videu. Ona isto kao ja priča turski jezik. Ona je jako slična meni, prelepa mlada dama, a sad ćete da vidite i o kome se radi. Moja sestra Jovana. Pa, ovakvi najavi. Da, baš lepa najava, mogla bi budem vojiteljka. Da. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsın? Teşekkür ederim. İyiyim. Hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkür ederiz. Rica ederim canım. Ovo inače prvi put da ona mene čuje kako pričam turski. Da, Jel da? lepo pričaš turski. Türkçe nasıl gidiyor? Kolay gidiyor. Ben Türkiye. Benim kocam. Hocam. Hocam. Ne kocam. Kocam. Kocam je muž. Došli u naš sestrinski Q&A. Danas ćemo razgovarati o nekim temama. Ana će meni postavljati par pitanja, kao i ja njoj. Kao što znate od početka, moja sestra priča turski jezik i ona je zaslužna za to kako sam ja upoznala mog muža. A Jovana, ti sada ispričaj kako je to bilo iz tvoje perspektive. Pa, Ana i ja smo tada bile jako umorne i došle smo samo da ručamo. I meni je ona, čim je ušao njen sadašnji muž, tadašnji stranac, rekla mi je odmah, vidi Turci neki. Pošto je meni tada profesorka turskog rekla, pošto sam ja tek tada počinjala da učim turski, rekli su nam na kursu, mislim onako prijateljski savjet, pošto sad učite novi jezik, vežbajte što više jezik. Ja sam to shvatila ozbiljno i ja sam gde god sam mogla pričala stvarno turski. Generalno sam ekstrovertna osoba po tom pitanju, ne u svim sferama, ali sam ovako što se tiče sticanja kontakta, lako volim da započnem konverzaciju. I mene u tom trenutku kad je ona meni rekla, ja sam bila sama gladna i samo sam htjela da jedem. Ja sam bukvalno izignorisala, možda nisam to ni čula, potpuno. Samo sam rekla mi, evo su ti Turci neki, kao, znaš. I ja kažem, dobro. I ja odem do toaleta da operim ruke pre jela. Unutra su bile u toaletu, Ana je rekla danas u emisiji, praktično žena je rekla Tarikova sestra, ali nije bila Tarikova sestra, je bila Tarikova majka, rođaka i majka su bile. Da. I ja sam pitala u toaletu, smo krenula da pričamo, ja sam pitala odakle dolaze, poželjela sam im eto kao dobrodošlicu što su u Srbiji. Njegova mama mi je rekla da lepo pričam turski i čak mi je napravila neku smešnu nasmijala me, rekla mi je pričaš turski lepše nego ja. Tako eto, smo se u toaletu, to je bio naš prvi kontakt. I onda sam se ja vratila da ručam, Ana i ja. Posle toga opet smo se srele, doduše ova njegova rođaka me je pozvala i pitala me je, rekla mi je da lepo pričam turski, da je ona tu sa svojim rođacima i sa svojim prijateljima i da li želim ja da dođem da popijem kafu sa njom i da je tu krenemo da pričamo turski. Ja sam naravno bila u tom trenutku presrećna zato što sam samo želela da pričam turski i devojke koje gledaju turske serije će mi razumeti. Ja sam tada gledala sve turske serije i samo sam želela što više da učim turski, slušam i tako dalje. U suštini, ja sam videla da je tu bila velika porodica. Tu je bila i Tarikova sestra sa malim detetom u tom trenutku. I to je bilo iz moje perspektive. Oni su bili svi jako fini. Prva Tarikova sestra me je prihvatila i dan danas imamo jako lep odnos. Tako. Da li si mislila od prvog dana da će se uvati za njega? Ne, ja nisam ni pomislila da uopšte možemo budemo zajedno. Da, nije taj kontakt ni sa moje strane, ni sa njene strane bio bilo kakvo uplićavanje u dalje odnose, već je bilo samo kao prijatelji. Kao što kažem, meni nije problem da kada čujem da je neko stranac, kažem ja, krenem lako da pričam turski sa njim,
Pogotovo zato što kao nema puno kod nas i onda sam ja tada pogotovo željela što više da učim jezik. A kako si reagovala kada ti je rekao da će da me zaprosi, a ti si jedina znala da će da me zaprosi? Pa to mi je bilo smešno jako. Zapravo nije on meni rekao ništa. Pošto On je te to hteo pitao da bude za tajnovito. prsten, valjda nešto. On je to hteo da bude tajnovito. Od meni nije ništa rekao. Već mi smo se dopisivali. Ja sam bila kod kuće sa Anom u Beogradu. On je bio tada u Turskoj. I Ana i Tarik su tada bili vezi na daljinu. Što je bilo, eto, po njih dosta, verovatno, teško. I ljubav na daljinu. I Tarik me je pitao da li mogu samo da izmjerim Anin prsten koji je ona u tom trenutku nosila, neki njen koji je ona kupila. I meni je to bilo samo smešno jako. Tarik ja i danas imamo takav odnos, bukvalno kao miš i mačka se po kući, ali šalimo sve, samo se tako non stop šalimo, bukvalno imamo jako prijateljski odnos, za razliku u Turskoj, gde, da kažemo, kao kad ti je neko zet, tu ti je strahopoštovanje. Ne strahopoštovanje, da, on je kao stariji od tebe, da. Da, on je stariji od tebe, to je tvoj zet. Oslovljavaš ga sa zete, ne sa Tarik. I tako je to. Mislim, imam neke drugačije... Kod njih postoji nešto kao neko poštovanje starijih, čak i da je neko stariji od tebe godinu dana, 2 godine. Dobro, u ovom slučaju Tarik stariji od tebe 10 godina. Ima i kod nas, ali... Dobro, i Tarik na neki način gleda kao da ti je stariji brat. Da, ali kao zaštitnički. Od početka možda i bolje što je takav odnos, pošto smo se i mi na prvu upoznali kao prijatelji. Doduše, ja sam stvarno tada pričala toliko užasno turski. Ja se sjećam trenutka kada je ta rođaka kako me dovela iz toaleta, evo sad sam se vratila na to, samo kako me dovela iz toaleta, pošto je to bio sto, kažem da su sedali svi oni, su sedeli svi zajedno i tada me samo dovela ispred stola i rekla pričaj. A ja ovako, zdravo, ja sam Joana. Ne, ali sećaš da sam ja sa strane bila. Ana je bila sa strane, Joana, ajde. A ja sam se... Tako da, ja sam je uvek podržavala. I Tarik me je ukratko pitao da li mogu da izmerim Anin tadašnji prsten. Ja sam uzela neki metar koji se našao kod kuće i tajno, Ana to nije znala, ja sam izmjerila i poslala sam mu, možda i dalje na WhatsAppu mogu da nađem te poruke, sad sam se setila. To je se izbacila. A kako si reagovala kad si čula zaista da me zaprosio? Pa bila sam mnogo srećna, ali mi je bilo smiješno na način koji te zaprosio, zato što si ti otišla odmah sa aerodroma kako si stigla. Mislim, naravno, bila sam srećna zato što si ti bila srećna, ali... Kako si reagovala, na primjer, za venčanje to? Za venčanje... Ja sam tu bila vama podrška. Da li si imala više kao emotivno, kao... Da, mislim da. U bilo kom slučaju od početka, mislim da ne samo Tarik, da je bilo koji dečko u pitanju, pošto si ti moja starija sestra, ja sam mlađa sestra, imala sam to emotivno povezanost. Šta više, razmišljam kada mi je bilo najteže kad si se odselila. I onda tada... Meni je bilo najteže. Ja i Jovana smo inače kao pupčano u vrpcu vezane, non stop smo zajedno, iako... Neki misle da smo bliznakinje, inače ona je mlađa od mene 6 godina, ali smo non stop zajedno, bukvalno od kad se rodila, stavit ću sliku posle. Ovako kako te drži, ovako kao bebu. Tad kad se odselila mi je bilo mnogo teško, sjećam se, ja sam tada toliko plakala u faktoriju. Ja sjećam svaki put kada si dolazila kod mene u Istanbul, i kada ideš u Beograd da se vratiš, ja sam cijelo dan plakala i sutra dan. Ja sam 2 dana. Sjećam se, da. Ako želite neke posebne teme da pričamo... Da, ovo su neke posebne teme koje uopšte nisu deo videa, ali ako želite detaljno pričamo o nekim tim temama, pišite u komentarima pitanja pa ćemo i to isto odraditi. A sada pređemo na pravi question and answers, tačnije pitanja i odgovori i šta sam ja to pripremila od tema da pričamo. Prvo pitanje je, moja sestra je najlepša kada? 3 tačkice. Sestra je najlepša kada... Dobro, je srećna. Kada dobije neku lepu torbu na poklon. Kada... Ana voli lepe stvari, tako da, mislim, neko materijalno, jednostavno ona je fotolija, ona voli, uživa zaista tim stvarima, ali je najlepša kada... To sam bila rekla pre neki dan.
Pa, meni je sad u ovom periodu najlepše kad se tako sredi na večeru sa mužem negdje, tad se najlepše spremi. Ali kada je srećna, eto. Dobro. Srećna je kad smo mi zajedno. Ali Tačko. meni je sad u ovom periodu, eto da kažem, kad mi dela najsrećnije, jeste kad najlepše. Mislim, najlepše kao fizički se sredi kad ide sa mužem na večer. Dobro. Jovana je najlepša kada... Pa ona je uvijek najlepša. Ajde, Uvijek je najlepša, ali posebno mislim da se i sredi i ima i tu neku pozitivnu energiju kada je napolju lepo vreme i kada idemo negdje tako na kaficu. Ako ne moramo ništa da pričamo, ne moramo ništa da radimo, samo da sedimo i da... na suncu. Eto. Sljedeće pitanje. Najviše me nervira kada ona... Najviše me nervira kada ona ćuti, a ja 500 puta kažem pitanje neko. Ana, hoćeš da idemo tamo? Ana. Ona ne pregovara. To me najviše nervira, tako kad mi ne da odgovor u sekundi. A ja sam generalno, ona me najbolje zna, ja sam onako malo nestrpljiva za te stvari. I on tako, najviše me to, i ja imam podugačak niz, čekaj, šalim se. Najviše me nervira kada to, eto te su sitnice. Kad mi ne odgovori na poruku, kad mi se ne javi na telefon. Ali minimalne stvari, stvarno. To su minimalne stvari. Ana, ja, Ne nervira me toliko. da, ne nervira me toliko. Nema šta. Mene najviše nervira kada... Pa ona je jako nestrpljiva. I mene najviše zapravo nervira kada ona sve, i previše je emotivna i mnogo je lako da se iznervira i onda tako sve shvatam mnogo duboko, lično i nervira me tako, eto, kada se ona povredi pa se još i naljuti i onda sve tako odjedanput se skupi u njoj i to me eto ne. To je riba. Nervira me možda što je, da, ima, tačno se vidi da je neka riba, kroz znaku. Onako, pa ne znam, možda mene zapravo nervira što je ona previše osjetljiva, ja sam drugačija, ja sam jaka, racionalna, disciplinovana. Najviše volim kod nje to što... To što je moja starija sestra. Ona je tako uvek pazila na mene. Sada najviše volim taj naš odnos kada onako baš pravi sestrinski. Da ne kažemo, mi stvarno se rijetko svađamo, hvala Bogu, to da sad ne pozivam nešto drugačije, ali najviše volim kod nje to što je strpljiva, to što... Ajde sad, to je drugo pitanje. Možda zato što ne džadžujem. Ti ne džadžuješ. Ti ne džadžuješ. Ne džadžujem, koga džadžujem? Džadživačica. Ti si džadživačica, čuti. Ti džadžuješ sve živo, znači... Koga džadžujem? Sad ću ti kažem. Ne, Ana džadžu sve. Najviše volim kod nje, je to bilo pitanje, najviše volim kod nje to što je moja starija sestra, ali najviše volim kod nje što je strpljiva. Ja ne džadžujem. Da, džadžuješ. Ajde, najviše volim kod nje to što kod mene. Sve. Pa najviše volim kod nje to što je odgovorna i to što je neko stvarno drugačija možda od devojaka njenih godina i to što uvek mogu da se oslonim na nju i jako često je smatra, pošto je mlađa dosta od mene, kao neko moje dete, ali kada znam da treba nekome nešto da kažem i kada treba da neko da se oslonim ili da pozovem kada mi treba pomoć, to je definitivno moja sestra. Kada smo bile male, moja sestra je uvek... Pa sad tu ima različite sećanja, ali kao uvek pazila na mene. Uvek se igrala sa mnom. Uvek bila zabavna. Mi smo se uvek dobro zabavljali. U svemu uvek, ceo život. Uvek smo se dobro zabavljale. Igrala se barbikama. Mi smo se svega igrala, zaista. A kad smo bile male, moja sestra je uvek se kačila na moju ruku. Znači, ona nije dala nigde da idem bez nje. Da. I tako, sjećam se kad sam izlazila, pošto sam ja jedno vreme bila tinejdžerka, ona je bila još mala i onda kao dođem iz grada i onda je ona bila
di si bila, što si radi, tako volila da naređuje i da sve zna. I nikada nije bilo nešto ono sakriješ od nje. Možda me to čak i dan danas nervira. Ona uvijek dođe i kao, šta je kao, šta ima kao, šta se desilo? Kaži mi. Da vidiš da sam to obsesija, sad sam nisam znala. Ja ne volim da skrive tajne od mene. Meni je bukvalno to nešto. Da, ona voli sve da zna. Ja volim sve da znam. Ne znam, najsitnija situacija, ona kao, šta se desilo? Kaži mi. I to je tako bila. A to mene nervira što ona ćuti. I onda je tako 50 puta, kaži mi. I tako je bila i kad je bila mala. I onda bilo šta, znači, baš je onako bila mali Hitler. Najveća mana moje sestre je... Nema mane. Ona nema mane, ona je savršena od glave do pete. Pa mana, ajde da kažem manica neka. Svako ima svojih mana. Možda što, evo može bude manica, što ona, na primjer, evo ja kažem, Ana, prenesi Tariku to. Ona mu to neće preneti. Ona misli da u svojoj glavi je ona to prenala Tariku, ali to mu neće preneti. Eto to mislim. Eto samo neke stvari tako. Isto joj kažem, na primjer, ali to je više do mene, do mog temperamenta. Što ja tako se naljutim za, ne naljutim, već za tako neku stvar. Na primjer, što se dogovorimo da idemo negdje, ona mi kaže, pa gdje idemo sada? Ja kažem, kako da idemo, dogovorimo se da idemo tamo i tamo. Ona kaže, aha, pa dobro. Ona je to opuštena, srpljiva, a ja sam vatra. Da. Pa najveća mana moje sestre je to što je smotana. Stvarno jesi smotana. Ona je osoba koja stalno nešto uradi onako, to ne mogu da objasnim. Znači, evo sad, na primjer, drži tanjir u rukama ili da pije kafu, ona bi nekako to prosvala na mene, na nju, na ovde, svuda, kao neka, i to se ne dešava sad stalno, ali se dešava, znači tako uradi neki pokret, stvarno iznenadi me, ali ume da bude malo smotana. I to je to, nema ništa. Najveća vrlina moje sestre je? Što daje dobre savjete, što je strpljiva, to ponavljam. Ana uvek vidi situaciju iznad svega i ja mislim da je to dobra vrlina generalno kod čoveka. A Ana je dobar čovek, pre svega. Hvala. Ali, dobar čovek, ali što vidi uvek situaciju iznad svega. Mislim da je to velika vrlina jer ja, kao što je Ana rekla, sam previše nekako emotivno vezana za situaciju i ja vidim trenutnu situaciju. Ne kažemo par situacija se desi da mogu da vidim i iznad, ali Ana vidi se sve iznad situaciju. Uglavnom, kada ne znam što da radim, ja svojoj sestri pišem poruku. Uglavnom. Trudim se sada više da se oslanjam na sebe, sam kao odrasla osoba, ali ne uvek, ali u smislu kad imam neke nedoumice, uvek njoj napišem poruku i ona mi da nešto iznad da vidim. Generalno ima taj širok spektar razumevanja za sve. Ne kažem, znači da ono što si rekla, da ne džadžuješ. Džadžuje, ali džadžuje i tekako, ali ima širok spektar za sve. Uvek vidi situaciju drugačiju. A dobro, ne džadžujem tebe. Uvek vidi situaciju drugačije od mene, nekako i od drugih. Ali ja džadžujem druge ljude. Glas razuma. Ja džadžujem druge ljude, ne džadžujem tebe. I mene džadžuješ. Ne džadžujem te. Najveća vrlina moje sestre je možda to što ima neku svoj baš jaki karakter i ličnost. Ona stvarno je drugačija od mene, ne da na sebe, ona je uvijek tako je bila ratovarna, a možda sam i ja čak malo napravila da bude tako. Da. Ja je, na primjer, nikada nisam davala da ćuti drugima i da trpi, a ja sam drugačije bila. Tako, eto, to je dosta, mislim, je oblikovalo danas kao devojku i stvarno je stvorio neke njenu specifičnu ličnost i karakter, onako čelična lady. Kada mi je najteže moja sestra? Uvek da dobar savjet, uvek me dobro posavjetuje. Nije nešto u stvari uvek me bodriš na drugačiji način. Pa uvek mi daš dobar savjet. Bukvalno, kažem, svaki put kad se desila neka situacija gdje razmišljam da li je ispravno
Naravno, nikad čovjek ne može da vidi svoju situaciju iz svog ugla najbolje, zato što je prokopiran tim emocijama i razmišljanjima. Uvijek je dobar da popriča sa nekim u koga ima poverenja, tako da uvijek mi daš dobar savjet. A kada mi je najteže, moja sestra mi uvijek da dobar savjet. To sam kažem, Ana ima milion vrlina. Ana i ja smo stvarno imam neke suprotnosti. Ana zna dobro da crta, piše, pravi stvari. Jednostavno... Da mi je najteže moja sestra, pa da, ja se uvijek javim mojoj sestri kada mi je najteže. Inače nisam osoba koja priča kada mi je teško bilo kome. Ja to sama sa sobom režim, ali kada ne mogu nekada samo sa sobom, se javim mojoj sestri, a ona mi onako lupi neki šamar realnosti i kaže uglavnom pa ti si to sama izbrala. Tako nešto. Otprilike otkači me. Ali na dobar način, jer onda ja shvatim, pa dobro, jeste pravo. I tako. Ali, eto, pa može se kaže da kada mi je najteže, ona mi da dobar savjet. I uvijek je tu za mene. Da, uvijek sam tu za nju. Sjećam se bilo koja situacija. Ali meni kad je najteže, stvarno ja se javim samo njoj. Ne pričam sa drugim ljudima. Samo sa njom pričam. Najsmešnija uspomena sa mojom sestrom je... Najsmešnija uspomena, imamo ih milion, mislim, stvarno. Ali čekaj da se sjetim, bukvalno ih imamo milion. Pa sad ne znam kako kad smo bile male ili... Pa može kažeš jedno iz djetinjstva i ono kao Dobro. starijeg doba. Pa stvarno ih ima mali milion. A kad smo bile male, mislim svako naše igranje je stvarno bilo, ali najsmešnija, pa od udaranja moje glave, milion puta sam pala sa terase kad me Ana čuvala, do toga... Ni stepenici čega sam se setila, pa smo slomile bratov helikopter koji je tada kupio, to mi je možda mnogo smiješno. Da, i to je meni se može najsmešnije. Kad smo, slomile zajedno, smo uzele, znači, mušku igračku, ja i ona, pored naših ženskih, uzele smo mu i slomile sam u 3 sekunde od kad je kupio. Helikopter se samo razlupao o zid. Milion, stvarno. Pa svako naše sankanje, mi smo i pravljenje kućica, Harry Potter smo se igrale, znači šta je sve... Ja imam jednu najsmešniju uspomenu s mojom sestrom, iz djetinjstva. Ajde. Jovana kad je bila mala nije znala da kaže lepo ljubomora. I tad je moj brat igrao igrice, to je bilo kompjuter, onako slušalice igrice, Skype period, pričamo o tom periodu. I naš brat je non stop igrao igricu sa jednim njegovim drugarom. I onda je Jovana tako bila mala, imala možda, ne znam, 4-5 godina možda. I onda je ona kao, njen dečko je kao bio taj drug od našeg brata. I onda su oni kao bili u vezi, a njemu je valjda bilo smiješno pa se on kao zezao sa njom da su stvarno oni dečko i devojka. I sada ja kada dođem, na primjer, da pričamo naravno svo troje, ja, brat i ona. I onda je tako pričam, na primjer, sa njim i kažem pa nije tvoj dečko moj dečko, kao šalimo se sa njom, ona kaže ne, kao nije moje, kao i ja kažem što si tako ljubomorna. I onda ona nije znala nikada da kaže ljubomorna, da ponovi i onda smo je svi zezali oko toga, eto. Da, jedna A kad smo bile sad odrasle, pa svaki naš izlazak, evo sad, ali to možda nije za video, Ana kad tako padne. Njeno venčanje opštinsko, mislim, kao ne previše smiješno, ali taj događaj mi je interesantan, kako smo mi to sve organizovale za čas. Bukvalno kao otišla venčala se, posle toga smo seli u Skadarli, pili nas troje, njen muž i ja i Ana. Bukvalno smo, eto, to je jedna od uspomena, ali mi stalno, ako nas neko vidi, mislim, to je stalno neki smeh. Tarik imao humor na pretek i onda mi tako nas zasmeo. Najsmešnije mi kada izađemo i onda meni kaže Ana idemo kući, ja kažem ne, još malo. Da, ja sam uvijek... I to još malo bude još 2 sata. Da. Ja sam Anin bila drveni advokat. Ja uvek, bukvalno se sjećam sa 5 godina kad sam prvi dobila pomisao da smijenim drveni advokat. Bukvalno me Ana i Nikola ne govore, moj brat i Ana me ne govore
da idem da teram tatu da ih pusti Pusti u u grad, grad, da. izađu. To I ja puštanje. dođem i argumentujem i pričam i kažem Ana ovo, Ana. Ja sam uvek, i dan danas tako Ana mi kaže neko me povredio i ja šta, trebala si da mu kažeš ovo, jesi ti slušaj, trebala si da mu kažeš ovo. Bukvalno ja stalno nje pričam. Zato studira pravo ni danas, fakultet. Tako, eto to. Biće advokat. Je naš odnos. Ali neće više da bude moj drveni advokat, nego pravi advokat. Ani, da, lični. Moj Ali lični, Ana zna dobro da govori, ona uvek, samo ona je nekako strpljiva, stala. Dobro, ja sam naučila vremenom, možda se Evo, možda izborim će za nam sebe. dodatno se- Previše smo vezane, kao blizanakinje. Toliko od nas ljudi, nadam se da vam je ovaj video bio interesantan. Ako jeste, lajkujte, komentarišite, pitajte pitanje koje želite da nas pitate i Subscribe. zapratite nas. Subscribe. Vidimo se u sljedećem videu.